Gordana Igić i njeno poetsko veče. Govorit će nam stihove Nesenke Maksimović, Đure Akšića, Nike Antića i tako dalje. Prisustvovat ćemo i ovdje. I kad bi danas prišao meni i hteo reči davno rečeni buditi draž, u srcu mome šapteo bi neko da sve što si mi ikada rekao bila je laž. O, kad bi znao ti kako je meni što nešut neću više moći u proleće kada trava zeleni i kada cveta leti, doći ti sutonom dok tuga raste. O, kad bi znao ti kako je duši kad zadnje drveće mre i zadnje lišće žalosno pevuši što neće moći kao pre reći ti svoje jesenje plašnje. O, srce moje polagano raste ko vidik u lepe nasmejane dane. I kako s mladim biljem postaje sve veće i lako ko krilo, i kako mu celo jedno nebo sreće i pakao bola ne bi dosta bilo. Kako čezne za svim što bi život mnogo lepog da mu dadne, i da mu ga ničeg ne bi bilo mnogo, tako su mu velike čežnje i nade. Osećam da dosad sve je bila varka moga srca vrela, da još nisam ljubav svoju dala, koliko bih mogla i koliko htela, da u meni ima cela jedna plima reči nerečeni, da bih srce mogla poklanjati svima, a da opet mnogo ostane ga meni. Opomena. Čuj, reći ću ti svoju tajnu. Ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke oči neke. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Može mi se učiniti lepo i slatko voliti kratko za jedan dan. Jel mogu kom reći u tome času, čudesno sjajnu, predragu mi tajnu, koliko te volim. O, ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Učinit će mi se negde u šumi ponovo sve moje suze teku, kroz samonikle neke česme. Učinit će mi se crn leptir jedan po teškoj vodi krilom šara, što nikad niko reći mi ne sme. Učinit će mi se negde kroz tamu neko peva i gorkim cvetom krvavog srca u ranu dira. O, ne ostavljaj me, nikad samu, kad neko svira. Slika. Kada bih ja bila mladić, moja devojka bi imala oči kao sneg u dubokom večernjem hladu. Njeno čelo bi bilo čelo omori kao zimsko podne. Kada bih ja bila mladić, moja devojka bi imala izgubljen i tužan glas ptice u zimskom vrtu. Njeni prsti bili bi belo ružino šiblje u rano jutro puno inja. Kada bih ja bila mladić, moja devojka bi imala dušu bogatu snom, kao što su zimske gore bogate bajkama. Sreća. Ne merim više vreme na sate, ni po sunčevom vrelom hodu. Dan mi je, kad njegove mi se oči vrate, noć, kad ponovo od mene odu. Ne merim sreću smehom, ni time, da li je čežnja moja od njegove jača. Sreća je meni kad bolno ćutim s njime i kad nam srca biju ritmom plača. Nije mi žao što će živote voda odneti i posljednju kap moga življenja. Sad neka mladost i sve neka ode, on je stao kraj mene pun divljenja. Sećanje. Čuješ li, sestro, neko peva bregom našim noć već celu? Sećaš se, sestro, mladića što mi onu belu pokloni ružu? Ovako tužno peva on. Čuješ li, sestro, pesmu ovu kako je topla, dobra i meka? Pamtiš li, sestro, tamo na bregu kad on me čeka po večer celu? Istu je pesmu pevao on. Da li veruješ kad kada ti u duša let posle smrti?
Misliš li da ista, išta s duše može strti pesmu i cvet što on mi dade? Večeras opet ja se plašim, zaboravit ću nekad pesmu što bregom našim pevaše on po večer celu. Zaboravit ću ružu belu što mu na zemlji darova on. Hvala vas za moj sestri. Pođimo u šume, noće sam rada da gledam kako jesen bela cveta i pada na ravni put. Pođimo u šume i sviju vrela gleda po jedan mesec žut. Pođimo u stare iskusne šume, noćaš se hrašća, umorne grane spokojno slomile. Pođimo u šume, na sve strane tužno mirišu proleća uvelih gomila. Pođimo kroz bol i osmeh česta, noća su bukve vitke i bele, i senke brezda tiho se plave. Pođimo u šume, uz put će jele držati nebo vrh naše glave. Pođimo u šume, noćas će trakom sviju reka srebro osuti. Pođimo u šume, pod zvezdom svakom sanjaju mirno listovi žuti. Stazom i mostom, brdom i dolom. Pođimo u šume, noćas bih želela da me se uvek setiš s bolom. Lirska protivurečnost. Ja ipak volim jesen i žive kišne niti, jer u njih utkam nadu da ću još jednom piti s proleća miris gloga i čuti dva, tri sloga šumskog pesnika nekog. I skoro mrzim dane kada nastanu lepi, jer ih zagorčam plašnjom duše što bolno strepi, da se ne bliže magle, kiše od nekud nenagle, i vide sumoran dan. Ću gledah stopati trag, trag po snegu belom, i znadoh da bit ćeš mi drag, drag u životu celom. Poznala sam te u dvonak dan, dan pijan, svež i mek. Činjaše mi se odavno znan, znan kad te pozna dok tek. Snežnošću gledah stopati trag, trag po snegu belom. I znadoh da bit ćeš mi drag, drag u životu celom. Poznala sam te kad kopni led, dok se budi proletni dah. Kad danje, čas rumen, čas setan, čas bled, kad sretnu se tužno i srećno u isti mah. Snežnošću gledat stopati trag, trag po snegu belom, i znadoh da bit ćeš mi drag, drag u životu celom. Molitva očevom srcu. Oče, pronađi me noćas u svetu zlome. Nagni se nad mene sa nebeskog šara. U molitvi jedino čujem da srcu mome tvoje već večno srce odgovara. Kako si otišao sa zemlje nije davno, nisi ljudske patnje još te zaboravio. Nagni se noćas nad ovo carstvo tamno, gde si jednom i ti sa nama boravio. Neka me srce tvoje ovu noć čuva, ono jedino na nebu za mene mari. Nagni se noćas nad krov tvoj stari, gde sam ja i bolovi i jesen i drva suva. Kada se Bogu molim, on hladno ćuti. Bezbroj je na svetu onih koji ga mole, a ti, znam, u svakoj malenoj minuti slušaš samo šta šapćem ja na zemlji dole. Ovim sam završila opus Desanke Maksimović, Kraljice poezije. Ja ne znam šta bih mogla drugo večeras od neke ženske pesnikinje da vam recitujem, koliko je ona utkana u moje odrastanje i u našu porodicu, i to je moja sestra i mama nam je prvi komplet knjiga kupila Desanke Maksimović, i od tad više nikad nisam čula ni za jednu pesnikinju, samo za nju. Ali tu su drugi pesnici,
I večeras ću vam kao žena darovati misli velikih, da kažem, muških pesnika, mada umetnost nema pola, ona pripada svima nama. Prepustimo se zajedno magiji poezije koja nadilazi granice vremena i pola i pokušat ću da vam prenesem bar deo te muške emocije. Jovan Dučić, pesma ženi. Ti si moj trenutak i moj sen, i sjajna moja reč u šumi, moj korak i moja bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je samo sreći više nego sreća. Budi bespovratna, kao mladost, neka tvoj sen i eho budu sve što seća. Srce ima povest u suzi što leva, u velikom broju ljubav svoju metu. Istina je samo što duša prosneva, poljubac je susret najveći na svetu. Od mog priviđenja ti si cela tkana, tvoj plašt sunčani, od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština, poraza i leden. A ti ne postojiš, niti si postojala. Rođena u mojoj tišini i čami, na suncu mog srca ti si samo sjala, jer sve što ljubimo, stvorili smo sami. Vladislav Petković Dis, možda spava. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja, pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem, uzalud sam danas kušao. Kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenje moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu zvezde gube bele odore. Bledi mesec da se kreće kroz umrlu noć, u snu svome nisam znao za buđenja moći. Ja sad jedno mogu znati da ima dok san, i u njemu oči neke, nebo nečije, neko lice, ne znam kakvo, možda dečije, staru pesmu, stare zvezde, neki stari dan. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san. Ne sećam se ničeg više, ni očiju ti, kao da je san mi bio ceo od pene, jer te oči da su duša van mene. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Ja sad slutim za te oči da su baš one što me čudno po životu vode i gone. U snu dođu da me vide šta li radim sam, ali slutim, a slutiti još jedino znam. Da me vide, dođu oči i ja vidim tad, i te oči i tu ljubav i taj put sreće, njene oči, njeno lice, njeno proleće. U snu vidim, ali ne znam zašto ne vidim sad, da me vide, dođu oči i ja vidim tad, njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet, i njen pogled što me gleda kao iz cveća. Što me gleda, što mi kaže da me osjeća. Što mi brižno pruža odmor i nežnost i svet. Njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Ne znam mesto na kom živi ili počiva. Ne znam zašto nju i san mi java pokriva. Možda spava i grob tužno neguje joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava sa očima iznad svakog zla, izvan stvari, iluzija, iznad života. I s njom spava neviđena njena lepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima iznad svakog zla. Milan Rakić, iskrena pesma. O, sklopi osne, oči ne govori, ćuti.
ostavi misli nek se bujno roje i reč nek tvoja ničim ne pomuti, bezmerno silne osjećaje moje. Ćuti i pusti da sad žile moje zabrekću novim zanosnim životom, da smo tu nas dvoje pred veličanstvom prirode. A potom, kad prođe sve i malaksalo telo ponovo padne u običnu čamu i život nov i nadahnuće celo nečujno tiho potone u tamu. Ja ću ti, draga, opet reći tada otužnu pesmu o ljubavi, kako čeznem i stradam i ljubim te, mada u tom trenutku ne osjećam tako. A ti ćeš, bedna ženo, kao vazda, slušati rado ove reči lažne i zahvalit ćeš Bogu što te sazda i oči će ti biti suzom vlažne. I gledajuć vrh zaspalih njiva kako se spušta nema polutama, ti nećeš znati šta u meni biva, da ja u tebi volim sebe sama. I moju ljubav naspram tebe, kad me obuzme celog silom koju ima, i svaki živac rastrese i nadme i osjećaj navale ko plima. Za taj trenutak života i milja, kad zatrepeli cela moja snaga, neka te srce moje blagosilja, al ne volim te, ne volim te, draga. I zato ću ti uvek reći ćuti. Ostavi dušu nek spokojno sniva, dok kraj nas lišće na drvetu žuti i tama pada vrh zaspalih njiva. Rabindranat Tagor, čeznem da ti kažem najdublje reči koje ti imam reći, ali se ne usuđujem, strahujući da bi se mogla nasmejati. Zato se smejem sam sebi i odajem tajnu svoju u šali. Olako uzimam svoj bol, strahujući da bi to mogla ti učiniti. Čeznem da ti kažem najvernije reči koje ti imam reći, ali se ne usuđujem, strahujući da bi mogla posumnjati u njih. Zato im oblačim u neistinu i govorim suprotno onome što mislim. Ostavljam svoj bol da izgleda glup, strahujući da bi to mogla ti učiniti. Čeznem da upotrebim najdragocenije reči što imam za te, ali se ne usuđujem, strahujući da mi se neće vratiti istom merom. Zato ti dajem ružna imena i hvalim se svojom surovošću. Zadajem ti bol, bojeći se da nikad nećeš saznati šta je bol. Zato brbljam i ćaskam okolo i zatrpavam svoje srce rečima. Grubo uzimam svoj bol, strahujući da bi to mogla ti učiniti. Čeznem da te ostavim zauvek, ali se ne usuđujem, strahujući da bi mogla otkriti moj kukavičluk. Zato ponosito dižem glavu i dolazim veseo u tvoje društvo. Neprekidne strele iz tvojih očiju čine da je moja bol večito sveža. Mika Antić, pesma za nas dvoje. Znam, mora da je tako. Nikad se nismo sreli nas dvoje, mada se tražimo podjednako zbog sreće njene i sreće moje. Po obrazima vetar me mlati, čupa drveću žutu kosu. Koji deo grada da svratim, danjen iz mutne ulice prosut. Vucaram okolo dva prazna oka, gledam u lica prolaznika, koga da pitam, smešan i mokar, zašto se nismo sreli nikad? Ili je već bilo, trebalo korak? Možda je sasvim do mene došla, ali ja za ugao skrenuo gorak, a ona, ne znajući, prošla. Možda smo celu jesen obišli u žudnji ludoj podjednakoj, a za korak se mimo išli. Da, mora da je tako. Kad tad će proći Dušan Stojanović? U kutiji pod krevetom još uvek stanuje nešto požutelih stika, mladost, osmes, prošli vek,
i jedan akvarel poznatog lika. Mrve hrabrosti retko kad skupim, kad posljednja kaplja odbrane nestane, kartu za bioskop prošlosti kupim i njeno oko u moje stane. Ponovo tramvaj kruži oko Slavije, nad gradom oblaci dremaju, bez malih koraka u glavi je, plave se kiše spremaju. Na uglu kod pozorišta stojim, večeras igraju Glembajevi Krleža. Srcem otkucaje sata brojim, dok čekam da dođe od manježa. Iznajmljena soba u dnu dvorišta, jedan krevet i postel glumca iz novina. Nama sem toga nije trebalo ništa, možda samo po koja kap belog vina. Al neko je nemaran srušio sve. Na lošem mestu presekao špil, rasparo život pa pogrešno ušio. Neko je rđav sklopio dil. Sad mi ponekad Hacon glumi Dunav, ko šmirant bedno krade mi noći. I kad u laž potonem sav, ponavljam samo, i ovo će proći. Kad tad će proći. Velimir Rajić na dan njenog venčanja. I srušiše se lepi snovi moji, jer glavu tvoju venac sad pokriva. Kraj tebe drugi pred oltarom stoji, prosta ti bila moja ljubav živa. Čestito sam ti i ti reče hvala. A da li znadeš da se u tom času granitna zgrada mojih ideala sruši i smrvi i u peporasu. Al ne, ne vidim od toga ni sena. Po tvom licu radost se razliva. I svršeno je, ti si sada žena. Prosta ti bila moja ljubav živa. Ja neću kleti ni njega ni tebe, ni gorku sudbu što sam tebe sreo. Ja neću kleti čak ni samog sebe, jer ja bih tada svoju ljubav kleo. I našto kletve, našto ružne reči, o sreći svojoj čovjek vazda sniva. Bol, jad i patnju, smrt jedino leči, prosta ti bila moja ljubav živa. Pa pođi s Bogom, još ti mogu reći, da Bog da sunce sreće da ti sija, sve što god počneš svršila u sreći, sa tvoje sreće bit ću srećen i ja. I svakog dana ja ću da se molim, kad zvono verne u crkvu poziva, ja nisam znao da te toliko volim, prosta ti bila moja ljubav živa. Čuj, Bože, molbu ove duše jadne, sva patnja što si pisao njoj ko ženi, nek mi mojiće nju i nek padne na onaj deo što si pisao meni. Usliši ovu molitvu, o Bože, i duša će mi mirno da počiva, i šaputa će večno dogod može, prosta ti bila moja ljubav živa. I onda kada dođe ono doba, u kom će zemlja telo da mi skriva, čućeš i opet sa dna moga groba, prosta ti bila moja ljubav živa. Pablo Neruda, ako me zaboraviš, hoću da znam jednu stvar. Znaš kako je to ako gledam kristalni mesec, crvenu granu spore jeseni u mom prozoru, ako dotaknem uz vatru neopipljiv pepeo ili izboreno telo klade, sve me odvodi tebi. Kao da je sve što postoji, mirisi, svetlost, metali, poput malih barki što plove ka ostrvima tvojim koja me čekaju. E pa dobro, ako malo pomalo prestaneš da me voliš, ja ću prestati tebe da volim, malo pomalo. Ako me odjednom zaboraviš, ne traži me, jer bih te ja već zaboravio.
Ako smatraš dugim i ludim vetar zastava što prolazi kroz moj život i odlučiš da me ostaviš na obali srca u kome imam korena, zapamti da ću toga dana, toga časa dići ruke i ščupati svoje korene u potrazi za drugim tlom. Ali ako svaki dan, svaki sat pristaneš da mi budeš sudbina s neumoljivom slašću, ako se svakoga dana popne jedan cvet do tvojih usana, tražeći me. O, ljubavi moja, o, moja, u meni se sva ta vatra ponavlja, u meni ništa nije ugašeno ni zaboravljeno. Moja ljubav se hrani tvojom ljubavlju, ljubljena, i sve dok živiš, bit će u tvojim rukama, ne napuštajući me. Herman Hesse. Srećan je onaj ko ume da voli. Što sam bivao stariji, sve više su me ispunjavala sitna zadovoljstva koje je život pružao. I sve jasnije sam shvatao gde treba tražiti prave izvore radosti i sreće. Naučio sam da biti voljen ne znači ništa, a da je voleti sve. Da je sposobnost da osjećamo ono što daje vrednost i lepotu našem postojanju. Gde god bi se na zemlji pojavilo ono što se može nazvati srećom, bilo je satkano od emocija. Novac nije ništa. Moć nije ništa. Mnogi imaju jedno i drugo, a ipak su nesrećni. Lepota nije ništa. Viđao sam mnoge lepe muškarce i lepe žene koji su bili nesrećni uprkos svojoj lepoti. Ni zdravlje nije sve. Svako je zdrav ko se tako osjeća. Bilo je bolesnika punih volje za životom koji su venuli mučeni strahom od patnje. Ali sreća je uvek bila tamo gde je neko umeo da voli i živeo za osjećanje. Ako ih je negovao, ako ih nije gazio i potiskivao, ona su mu pružala zadovoljstvo. Lepota ne pruža radost onom koje poseduje, već onom ko ume da je voli i da joj se divi. Prvim jedan presek, malo da se svi resetujemo. I sad ja moram malo da privatizujem ovo veče, ali vi mi nećete zameriti. Kad me neko pita koji je najljepši grad na svetu, to je Niš. Ali u srcu svi duboko nosimo svoj rodni kraj. I to je jedno lepo mesto kome se uvek rado vraćamo. Ovu pesmu posvećujem svojoj sestri. Našoj praznoj kući, našem psu, Tasketu koji je čuva, našim predivnim komšijama i prijateljima tamo daleko, i hunkama naših pokojnih roditelja. Ali to neće biti tužno. Vojvodina, Mika Antić. Veruju vojedinu i vojed i vojinu ravnicu, mater moju i zapljuvanu i svetu. Tu Vojvodinu u soli, u hlebu, u vinu. I ne verujem joj, veruju i njenu i krvljoj somotsku i prokletu, a slepački joj se molim dok mi na usni rđa i rže, blagoslovena kao pričest i zrno aprilske kiše. I dok me kolje pod grlom njen dah ljut kao vile, pa teme i čelo škropi beli cvet bagremova, i dok se rvem sa žitom dok zvezde po meni mile, i ona rominja i tinja i survava se sa krovova.
sva toržestvena i rožestvena od lepote i rugla, i kao srce mokra, i kao srce okrugla. Volim je od blata do oltarskih dveri, i od štala do pšenice, toplo od ciganskih gudala i blagdanskih očenaša, vršitbenu i zadučničku, smeđu kao devojačke pletenice. Tu zemlju čardaša, čaša i bezzemljaša, gde su služili bdenija i ljude za glavu skrćivali, gde su starice tepale i pragove branile golim šakama, pa su je brali i ždrali rukama, pa su crkavali, živeli, pa su je voleli ljudi i kleli i psovali i plakali. Tu Vojvodinu bogomoljačku i bezbožničku, i vinsku, i belju od jaganjaca, crnju od paljevina. Tu Vojvodinu, svetinikolsku, velikogospojinsku, kad se lumpovalo od Vršca do Temišvara, Sombora i Segedina. I volim je prosjačku pred crkvama, nedeljama u ritama, i astragansku neucveljenu bolovima, i Vojvodinu vašarsku i harmonikašku, čas raspusnu, čas pitomu, i birtijašku što osvanjava stucajući pod stolovima, pa Vojvodinu bečku i varmičsku sa tuđim barjacima pred četama kauka regimente, kraj druma istorija silovana i zaklana, i Vojvodinu solunsku i krvsku pod bajonetima, ja tebe nožem i hlebom, ti mene solju i satarom, ja tebe nogom i bogom, ti mene ruzmarinom i materom, jednu zob zobali, jednako groba dobili, jednako se oplodili i rodili i prodali, četiri konja debela u pesmi si uprezala, četiri strane sveta u pupak si nam uvezala. Ej, Vojvodino, od plača, od đubreta i od kolača. A vere četiri, a peta ciganska, a šesta iz tambure riče, i svi mi na sramotu liče, i svi mi na Boga liče. Zaigraj, zavitlaj, zemljo, lepoto bos onoga, nevesto moja najlepša u dronjcima i plaču. Ti što se moliš Bogu i ti što pljuješ na Boga, ti što si dugovala i naplatila račun. Na zdravlje, diži čaše, razbija stale šakom, zapevaj preko njiva neka zabride kosti. Volim te što si prosta, sirova, divlja, tako i tako mnogo luda. Volim te, volim, oprosti. Od ponosa i stida, od đinđuva i vaški, ti ljuljaško i rako, žud zubat, smeh ne skrivaj. Pevaj pijano radski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski i lički preko dalekih njiva. I tako do sumraka sveta, najteža zemlju moja sa ukusom muškatla, i krvi, i hleba, i savđa. Od paorske sam lepote, krvi, strasti i znoja. Razdrlji prsluk i gutaj, ja ovu zdravicu plaćam. Živjeli. Staze, Đure Jakšić. Dve predavnom staze stoje. Jedna s trnjem, druga s cvećem. Gvozdene su noge moje. Idem trnju da se vine. Ja ustupam staze cveća, kojima je noga meka. Nek po cveću žene gaze, a trnje je za čoveka. Kolega, ovo je bio i za vas. Nisam vas vidjela, ja se izvinjam. Nisam vas vidjela, izvinjam se. I pozdravit ću vas citatom Mike Antića. Srce je srce da se ima, srce je srce da ga daš svima. Hvala vam što ste odvojili vreme i što ste došli. Bili smo društvo malo, ali odabrano. Hvala vam još jednom i zamolila bih vas pre nego što odete da se fotografišemo zajedno. Da.
Koleginica mi je poklonila jedan kolačić sreće, to gde se kupi, Mico? U ideji. I onda vidite šta tu piše. I sad ću vama da pročitam šta je meni piše. Može? Da. Kaže ovako. Kako zračiš, tako privlačiš. Budi optimista, vidjet ćeš kako će život samo dobro da ti donese. Pravi kolačić. Drago mi je, jer stižete na vreme sad. Pozdravite direktora Acu. Pozdravite Teodoru. Dobroveče, hvala ti dušo moja što si večeras ulepšala svoju učiteljicu ovo veče. Ponosna sam na tebe. Teodora Tasić, treća godina psihologije iz Gornjeg Brijanja. Iz Brijanja? Eto, dobro. A Gocu, kaže nam kako si, kakvog si utiska. Osjećam se prelepo, hvala ovim divnim ljudima što su došli. Bili smo društvo malo, ali odabrano. Vidimo se nekom drugom prilikom. Za ovakve večeri treba specijalne emocije, pa kad se opet javi. Vaš, doći ćemo. Sreli sada dok sam u jeku popularnosti.